Ministarstvo unutrašnjih poslova obaveštava javnost da je u subotu u noćnim satima i u nedelju u ranim jutarnjim satima došlo do značajnog pogoršanja stanja bezbednosti saobraćaja na putevima Republike Srbije. Za samo 12 sati dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda u kojima je čak 5 lica smrtno stradalo, povrede je zadobilo 11 lica. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise i pozivamo ih na poseban oprez. S obzirom da su u dve pomenute saobraćajne nezgode sa smrtnim posledicama učestvovali vozači sa probnom vozačkom dozvolom, posebno apelujemo na mlade i neiskusne vozače. Uprava saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova će do kraja vikenda u cilju smirivanja saobraćaja pojačati prisustvo i kontrolu.